samo nešto radi i anksioznost će jednostavno da nestane. Samo nađi neki hobi i anksioznost će da nestane. Samo kreni nešto da radiš i anksioznost će da nestane. Da li to ide zaista tako? Ne, ne ide. Zato što mi iz prisile samo radimo te aktivnosti. I zato to nije dobar način za oslobađanje i prihvatanje anksioznog stanja. U današnjem videu želeo bih upravo da pričamo na ovu temu. Zašto anksioznost ne posustaje? Zašto nam se vraća? I zašto u stvari toliko ljudi potencira hobi i kreativnost? Hajde danas da u ovom videu se bavimo upravo tom. Kreativnošću i hobijem i zašto on ne utiče toliko na smanjenje anksioznosti. Hajde da pričamo danas o tome. Dobrodošli u novi video. Siguran sam da ste vi jedan od onih ljudi koji su otišli kod psihologa, psihoterapeuta, kuča ili koga god. I dobili ste zadatak da napišete šta je ono što volite da radite. Vi ste to sve lepo ispisali i jednostavno imali ste onu super bajnu reakciju. I krenuli ste to da primenjujete. Krenuli ste to da radite što vas ispunjava. Uprkos vašoj anksioznosti. Anksioznost ne može da se smanji i ne može da jednostavno nestane ukoliko krenemo da pravimo distrakciju misli na aktivnost koju radimo. Fokusom na aktivnost, zanemarivanjem anksioznosti, koja nam poručuje neki dublji smisao i neki dublji uzrok, samo može da predstavlja to, taj problem, da jednostavno samo još više bude dostupna u našem telu, u našem organizmu. Distrakcijom se samo odvajamo od nekih segmenata nas samih i jednostavno ta nit distrakcijom polako puca. Da li će osoba koja ide da kopa, da jednostavno radi neki fizički rad, da odlazi u džim ili bilo gde da smanji procenat anksioznosti? Neke tvrdnje govore da da, međutim, moje iskustvo govori da ne. Evo i zbog čega. Anksiozna osoba je u vrtlogu, vorteksu svojih misli. I osoba kada je pod naponom misli koji su toliko brzo prolaze i susreću jedna drugu, ona nije u stanju da se koncentriše na bilo koju aktivnost. Čak i ako je ta aktivnost onu aktivnost koju voli. Zašto? Zato što kada mi osetimo strah, kada se pojavi anksioznost, kada se uzburkaju emocije, misli, prethode tom stanju, mi jednostavno se nađemo u takvu kolotečinu i u zatvor gde mi jednostavno brinemo samo da se nešto ne dogodi. Nemamo mi vreme da jednostavno krenemo nešto da radimo. Nemamo mi vreme da pravimo tu distrakciju. Ukoliko se pravi distrakcija odmah na samom početku, to znači da mi samo potiskujemo našu anksioznost. Čemu onda sve one priče, budi kreativan, radi ono što voliš? To je dobra podloga. Je zaista je dobra podloga. Ja radim ovo što volim da radim. Ja vama snimam ovaj video da vam služi. Možda kod nekih osoba pomogne to. Međutim, u mom slučaju ne. Kako i na koji način u stvari kreativnost dolazi na red? Kada ti definišeš prvo anksioznost. Kada ti sedneš i kažeš, ok, čega me je danas strah? Od čega mi je strah i zbog čega mi je strah? Šta je najgore što može da se dogodi? Zbog čega imam taj strah? Kada je taj strah prvi put se pojavio u mom životu?
koji je to moment bio kada sam se ja prvi put osjetio ovako kako se osjećam sada. Pronaći uzrok. Posljedicu imamo. Anksioznost u svakom momentu nam samo štiti od potencijalne prijetnje. Vi, kada sva fokus pomerate od anksioznosti na neku aktivnost, vama je ide fokus na tu aktivnost. Vama je ok, ali kada prestanete tu aktivnost da radite, vi ste ponovo u anksioznom stanju. Kapirate? To je taj začarani krug. To je taj začarani krug bez izlaza. Ili sa izlazom. Prvo, poraditi na uzroku. Kada, šta, gde, zbog čega. Kada sam se ja tako osjećao. Zbog čega sam se tako osjećao. Sa tim saznanjem, kada krenemo da radimo na tome, da uklanjamo taj problem, taj uzrok, onda na to može doći neki hobi ili neki drugi posao ili rad. Dokle god prisiljavamo sebe da radimo kako ne bismo mislili na određene stvari, u ovom slučaju na anksioznost, na strah, potencijalne prijetnje i ostalo, sve dok radimo na takav način, da stvaramo distrakciju, nama nikad neće biti dovoljno posla. Mi ćemo uvek biti u poslu. Mi ćemo uvek raditi nešto. Mi ćemo uvek tražiti neki posao. Nešto da radimo. Dok ćemo zanemariti najvažnije. A to je ostati sam sa sobom par minuta i odraditi introspekciju. Zbog čega se plašim? Šta je najgore što može da se desi? I kada sam se prvi put osjećao tako kako se osjećam sad. Distrakcijom aktivnosti samo pogoršavamo naše anksiozno stanje. Jer, kao što sam rekao, vi završite taj posao i vi ste uspješno se izborili s anksioznošću u tom trenutku. Ali kada završite taj posao, kada ponovo budete vi, u vašoj figuri, u vašoj ličnosti, u vašoj osobnosti, vama će anksioznost ponovo da se upali. A vi ćete ponovo krenuti da radite nešto. I što znači da ćete vi izgraditi uverenje da morate nešto da radite, da ne biste mislili. A to sam siguran i uveren da ne želite. Zar ne? Nadam se da vam se ovaj video kratak ne svideo. Nego da vam je probudio malo želju i volju da shvatite u stvari da anksioznost se nasavladava tako što idemo uprkos njoj. Već se prigrali i shvati zašto je nastala. Zašto ste vi ta jedna osoba koja ima ta stanje? Zašto? I siguran sam da ste se to pitali. Zašto onda ne zaronite duboko u sebi i postavite ova pitanja sa početka? Nemojte da shvatate neozbiljno anksioznost. Jer ćete previše radom samo sebi naškoditi i ništa više. Razmislite zbog čega se javila šta, kako, gde. Procesuirajte te informacije. Niko vama ne brani da radite. I mi svi moramo da radimo. Ali razlika između rada i bega sasvim drugačija. Rad raditi, a beg je samo da se sklonim da me ona ne ometa. Nadam se da ste shvatili poentu ove priče. A mi se vidimo u nekom od narednih videa gdje ćemo pričati još možda na ovoj temi. Veliki pozdrav i vidimo se, a ovaj video podeli sa osobom koja treba ovo da čuje i koja prekomerno radi. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!